Može. Evo ga krak. Ovo se sve snima. Miša koji zajebava non stop tokom snimanja. A mora da ne možete vratiti? Pa što? Zašto mi se nemajte igre? Pa ne znam što čuje se taj zvuk u majku. I pomera stvari. Pomera stvari iz kadra, da. Koji je ovaj, gledaj. Okej, stani, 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 ne kinji, ajde sjedi ponovo, snimaj. Ne kinji, ponovo. Može? Može. Ne smije se. Može. Ide. Pičko jedno. Ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, može? Ide sve vreme. Može! Snimam. Snimam. Sve vreme. Ide. Okej, idem. Idem. Može. Ide. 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 Ajde! Koji si ti bre, pa odreaguj bre jebem! Ide!
Idem. Hvala te vreme snimamo. Ajde po, ajde po, ajde. Ajmo i dalje snimamo. Snimamo, snimamo. Ajde bre, jebo, snimamo, jebo bre. Cerkuš ću šutit ću te u jaja. Ajde bre! Dobro. E, okej. Ide. Pa ide. Tri, četiri, ide! Znači se zapet sve kao. On snima, on to. Ajde bre, jebo te krenu sam snima. Pa tebi. Ide. Ide. Kaka prvi po šuntavilu, ajde. Idemo. Najde. Može. Akcije. Ko se smije? Akcija. Akcija. Akcijom. Idemo. Ajde. Ajmo, akcija. Ide. Idemo. Akcijon. Ovo je bedno bilo. Akcija. Snima se. Don't put the baby chase up.